potpuno je poludela. Kako poludela? Šta pričaš gluposti? Evo, molim triku da kažeš. Naravno da neću, zašto bih ikome pričala? A što nisi ostao kod nje dole? Neću, to što reću da vidim da plače, a glupo je, ne mogu da se kontroliše i neću dosta. Jemo ti, zašto? Zašto? E pa ljudi, Nada nam danas postaje absolvent. Sine, otkud ti ovde? To što sad im kako si. Nešto ti sinoć nije bilo dobro. Sinoć? Zašto mi nije bilo dobro? A šta znam? Možda neki virus? Pa i osjećam se tako slomljeno. Dječe, ne, pa samo ti lesi. Samo lesi. Idem ja ti skuvam one moji čuveni čaj dok vas da ne završite. Ma ti istrebi sve viruse. Koji tvoj čuveni čaj? Sjetit ćeš se čim ga pomrišeš. Meni se danas sada ceo dan ne javlja na telefon. Čekajte. Da se njoj nije nešto dogodilo, a? Ipak, ona je žena u godinama kada se svašta čoveku događa. Da se nije nešto dogodilo, a? Nije, a? Jaoj, Orlando. Pa da Bog da nikad nikog više ni u bolnicu ne vozio u onoj šklopoci koju zoveš automobilom. Srećno danas. Gde? Na fakultetu. Poslednji dan, absolventki. Kako znaš? Pa, samo pratim situaciju. Ko ti je rekao? Niko. Očekujemo veliki transport. Što se mene tiče, sve je spremno. Kada dobijem signal, imaćeš samo 2 sata da odradiš sve. U redu, nema problema. I ovog puta ćemo onoj debeloj svinji da damo putni nalog. Okej. Da ne posumnja ni on, ni neko drugi. Mislim da imam neke novosti za tebe. A kakve? Malo sam se raspitivala u vezi onog što si me zamolio. Ono sa magacom? I? Ovih dana je jedan naš kombi odvezen na servisiranje. Dobro, mi imamo servis koji servisira sva naša vozila. Šta je tu čudno? Da, ali je odvezen u drugi servis. Da, najsumnjivije. Šta? Pa, plaćeno je u kešu. Ne preko računa. Sve meni jasno. Ma šta ti je jasno? Nikad me nećeš prežaliti. Zato i podmećeš sve ove gadosti, Sofiji. Jao, koliko si ti poremećen. Mene u životu ne zanimate ni ti, ni ona. A to što je radi njena majka nije moj problem. Niti sam ja bilo kome šta rekla. Nisi, a? Naravno da nisam. Sad me ostavi na miru jer s ovom privatno nemam o čemu da pričam. Bro, vidjet ćemo. Ma šta ćemo da vidimo? Kašine, ti to plačeš? Molim te da hitno dođeš u vilu. Nešto si strašno desilo. Molim te, požuri. Ajde. Samo ti ovo možeš. Pusti mi, idiote! Ostavi me, vrištaću! Šta se dešava ovde? Šta si uradio? Ništa se ne dešava. Dođi, mamo. Čuo sam vrisak neki. Bacio je pauka ka meni i ja sam se uplašila. Nije ništa. Pauka? Da. Ej, dobar dan. Dobar dan. Ada mi treba. Nije gospođa kod kuće. Ja mogu da sačekam ako će ona skoro da dođe. Može. Znam da Luka nije tu, inače ne... Rekla sam da ne može. Ubice! Svi su oni ubice! Ubice! Ništa, počinje mi serija. Molim vas, idite. Treba obezbediti da sud odredi Luku kao njenog staratelja. To se radi u slučaju kad nekom oduzmu radnu sposobnost. Odlična ideja. Drugo, da se odmah krene u poništavanje ugovora. O podeli imovine na 2 dela. I da se sve prevede na Luku. Tačno tako. U tom poslu imat ćemo još jednog saveznika. Koga? Lilu. Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair.
ponekad pogodi, al često mane i sve je neizvesno osim sudbine. Kao u ljubavi u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom jer zvezda sve mira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Gledaj kako su lepi krovovi Pariza. Vodi me na Champs-Élysées. Molim te, molim te, molim te. Naravno, naravno, gospođo, sedi. Ne, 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 hoću, hoću u Rue Claire da pijem kafu. Ovde smo se Boško i ja ljubili. I se sećaš? Garçon, garçon! Un verre de vin rouge, s'il vous plaît. Merci. Quelle surprise! Ma chérie, qu'est-ce que tu fais ici? Je suis très, très heureuse de te voir. Oh, salut, Pierre! Comment vas-tu? Ça va bien? D'accord, au revoir. Oh, je suis très heureuse. J'aime Paris en hiver, quand il neige. Kakav kreten. Srećom da sam se u sekundi setila za pauka, inače bi ga Aleksa sravnio sa zemljom. Kad je Luka postao manijak? Mene da je tako napao, ja bi ga ugrizla. Ma, još samo fali da krenem da ujedam po firmi, samo još to nisam radila. Mm. Iskreno, meni baš ništa nije jasno. Evo, ja ću da odem da mu kažem da sam ja prepoznala brzutku i da sam ja sve to rekla gospođi Adi. A da sam znala da je Sofijina majka, joj, ne znam ja. Što, ne bi rekla? Pa ne znam. Ne bi da mutim vodu. A baš me briga i za Sofiju, i za brzutku, i za sve njih. Ali, mislim, tako da me vređate, pilčina jedna. Pa koliki idiot moraš da budeš da pomisliš da sam zaljubljen u njega? E, tačno, toliki koliki on jeste. Ali ja nikada neću moći da shvatim ljude koji nemaju ni minimalan uvid u realnost i u svet koji ih okružuje. Čiji je to citat? Pa moje, ja sad smislila. Ti? Da. Ti smislila? O, kometo pogodi me odmah da nikad ne ustanem sa ove stolice. Kakva kometa? Šta priča? Ti razumeš? Zabolela me je glava, idem. Vidjet ćemo se posle. E, ja ću danas izaći ranije sa posla, da se vidim sa drugaricom na kafi. Dobro. Hoćeš ti kafu? Ajde, ajde, doneću ti kafu i vodu. Volim te. Otvoreno je. Dobar dan.
Imate isporuku. Jo, pa za koga je ovo? Pa piše vam unutra. Ja? Možeš samo potpisaš. Evo tu. Gde? Dobro. Hvala. Vama, prijatno. Prijatno. Bože, Kolim je doneo ovo cveće. Sigurno baba Tića. Pa će jedan. Ajde, ajde, znam da ti nisam dala bakšiš. E, ljudi moji, samo da bakšiš mislite. E, znam, znam, izvini. Morao sam. Ma šta si morao, psihopato jedan? Pa šta si ti mislio? Doneseš mi cveće i možeš da me obljubiš, jel to? Pa šta ti, pavijani, jedan pokvareni, meni cveće ko da sam neka poslednja jadnica, jel to? Ti je šta me biješ tim cveće? Pa čuskiju da si mi donao, ja bi te i čuskiju potukla, idiote jedan. Pa šta ja treba da uradim, da ti shvatiš, da ne mogu na oči da te vidim? Ajde, zini. Ajde, zini. Što? Ne, ne, zini. Da ti lepo kažem ono što hoću da ti kažem i da budem sigurna da nećeš pričati. Sigurno. Tako je. Sad, marš napolje! Eto, to sam htela da ti kažem dok zevaš kosomina. Izađi mi više iz kuće! Šta treba da uradim da shvatiš da ne mogu da te vidim na oči? Napolje! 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 Janko, izlazi napolje! Izlazi napolje da ti kažem! Nećeš meni cveće da me obljubi, jeli? E pa neće moći! E pa neće moći! Uf. Šta je bilo? Hoću nešto da ti kažem. Šta? Vidimo. Nadi je danas poslednji dan na fakultetu i postaje apsolventkinja. Pobogu, strahinja, znam. Dobro, znam da znaš. Ja sam joj čestitao, mi smo pričali. Dobro, i? I hoću nešto da te zamolim. Šta? Pa, ja sam poslao buket cveća na kuću da je sačeka kad dođe. I kurir me je zvao da mi kaže da je predao. Ti poslao cveće? Ja? Što? Pa izvini, strahinja, smešno mi je. Stvarno nisam to od tebe očekivala. Dobro, dobro, Mila, jel možeš barem ti da me posmatraš iz drugog ugla? Dobro. Šta treba da učinim? U buket sam stavio jednu čestitku, ali nisam napisao od koga je. Ti kad dođeš kući i kad ti Nada kaže koliko je oduševljena buketom, pošto je buket napravljen od svih cvetova koje ona voli, ti imaš jedan mali, mali zadatak. Kakav zadatak? Da napravim herbarium? Ne, na primjer, ne. Nego da mi pustiš poruku i kažeš da li je pogodila da je buket od mene. Samo toliko? Samo toliko. Ne znam šta da ti kažem. Reci istinu. Reci istinu, strahinja. Divan si. Divan si. E, tako. Samo ne znam da li kao ti ili kao klob. Ajde. Vidimo se. Vidimo se. Prijatno. Prijatno. Nešto krije. Ko? Ova baba. Šta može da krije? Na glavi to je Lila uradila 100%. Lila? Lijepi mi se tim tvojim teorijama zavere. E, dolazila je kod mene kući, tražila njenu adresu. E, mani me tih tvojih priča, molim te. Moram da smislim kako noćas da je uvalim ona u čaj. Sad sam imala sreće. Pa, ne sumnjam u tvoju veštinu. Ne smem da prekinem sa tim. Ako prekinem, dejstvo nestaje. Moraju da misle da je nepovratno. Sad je prilika. Sad ili nikad. Ili ćemo sada da rešimo celu stvar ili... Ili ću ja poludeti.
Što se dešava? Gdje je Vukašin? Vukašine, šta je bilo? Pomozi me. Molim te. Šta je ovo lijepo? Kako je lijepo? I tebi ću da dam ovo što je tako lijepo. Evo ti. Šta je ovo? Mnogo je loše. Ovo ćemo da vidimo sad ovako. E, a ti uzmi ovo. Tako. Ti bi mogla ovo. A ti, e, ti mi vrati moju haljinu. Ti si uzela moju haljinu jer ti to nisam dala. Vrati mi, vrati mi. Sad ću mam. Mama, mama, mama. Pa oni neće si igri sa mnom. Uzeli su mi moju haljinu. Mama, reci. Mama, reci. Reci. Mama, mama. Tebi sam. Ti si moja lutka. Sad ćemo da se igramo mame i bebe. Ja ću da budem mama, a ti ćeš da budeš moja beba. Bebice, dođi bebice. Moja mala bebica, moja bebica. Bebice. Pa što plačeš, bebo? Pa što plačeš, bebo? Pa nemoj da plačeš. Pa mama će sad da ti da da jedeš. Ajde, bebo, pa nemoj da plačeš. Ajde, mili lili, moja bebica. Mama je tu, bebice. Mili lili, bebica. Nemoj da plače, beba. Pa što moja beba plače? Ne da mama da beba plače. A da ti malo suviše ne gledaš te kriminalističke filmove, čuj. Ada vrišti u kući da će da je ubiju. Služavka ti ne otvara vrata, nego šta, stoji, drži sataru iza leđa, idi bre u pičku materinu. Dobro bre, jel može čovjek s tobom jednom ozbiljno da porazgovara, ali stvarno? Pa šta hoćeš da ti kažem? Neću ništa, hoću da zajedno razmislimo. Hajde, evo, da razmislimo racionalno. Da se u punoj kući nešto desilo, pa neko bi do sada već nešto primetio. Jel' tako? Jedino, ako su je svi zajedno ubili, pa sad svi zajedno kriju. Bože, koliko si ti nenormalan, to je strašno. Jesam, ali sam i logičan. E, paki moj. Slušaj me, Tihomire, šta ću da ti kažem. Gledaj me u oči i dobro me slušaj. Budeš li mi jednom u životu kupio buket cveća da bi me obljubio? Lično ću te svojim rukama zadaviti. Jer to jasno? E pa ovo je gore od Adinog briska. Kakvog Adinog briska? Jebi se vre, Tihomir. Možda mutite vas dvojica? Kako se ovo desilo? Iznenada. Bez najave. Znači, od tad je stalno ovako? Mada je bilo i trenutaka kad je bila... Normalna. Da. A šta kaže Luka? Očajan je. Mora kod lekara. Ne, ne, to bi se onda saznalo. Moramo sačekati još neko vreme da vidimo kako će se stvari odvijati. Dobro, meni je to neshvatljivo kako. Niko za ovo ne sme da zna. Ali kako ćemo da joj pomognemo ako... Aleksa, ona je Ada Kanački. A dok sam ja živ, nju će svi... Znate samo kao Adu Kanački, kako je znamo. Šta mogu da uradim? Možeš da uradiš dve stvari. Koje? Prva je da zovneš Lilu i da je nagovoriš da dođe ovamo. Je li mu nešto lakše? Ja sam je zvao. Meni nije htjela ništa da veruje, misli da je to sve izmišljeno samo da bismo pomirili nju i Adu, a neophodna je žena. Neophodna. Višnju više neće da vidi. Šta je druga stvar? Druga stvar je da ostaneš ovde. Kako to misliš? A Luka? To ću ja da sredim.
ništa ne sme da ode iz ove kuće. Sve mora ostati u krugu porodice, razumeš? Već je izašlo iz tog kruga. Ko još zna? Pa ja. Ja nisam u tom krugu porodice. A onako će Sofija sve da razglasi. Ona ne zna. Kako ne zna? Nije Luka rekao? Ne. A kako ćeš da joj objasniš moje prisustvo ovde? Sofija Šubarević neće ovde niko ništa objašnjavati. Ne javlja se. Ali imam ideju kako će da dođe. Šta je to tako hitno? Hoću odmah da poništiš sve ono što sam ovde potpisala sa Adom Kanački. Molim? To što si čuo. Da, naravno, moguće je tako nešto uraditi, ali... Ma, ne interesuje me nikakvo ali. Ako je moguće, hoću odmah. Da, ali nemoguće je to tek tako jednostrano. Onda uradi dvostrano. Da, ali je neophodno da obezbedite da dođete zajedno. Ja da obezbedim? Ne pada mi na pamet, makar crkla. Pa, u tom slučaju... U kom slučaju? Nema nikakvog slučaja. Jesam li ja ovde dobrovoljno došla da potpišem ono što sam potpisala? Jesam. E sad, isto tako dobrovoljno hoću to i da otpišem. I šta ti tu nije jasno? Ne, ne, sve je jasno. Ako je jasno, onda to i uradi. Šta divanimo ovde kod dve dokone babe? Da, ali znate, zakon... Mene interesuje logika, a ne zakon. Jer ako je zakon dobar, on mora biti logičan. Ako nije, onda je nelogičan. Pa, bojim se... I treba da se bojiš. Jer ako ti mene silom teraš, prisiljavaš me da ja budem vlasnik onoga čega ne želim da budem, onda ćeš ti završiti u ludnici, a ne ja. Jer takav slučaj na svetu nigde ne postoji. Dakle... Gospođo Ljiljana. Lila! Ko zna šta se dešava u toj kući? Ako je tačno ovo što Ivan priča, Boga mi... Tu nisu čista posla. Pa naravno da je tačno. Koliko puta da ti kažem da ga ne ložeš? Podgrevaš mu paranoju lakše nego što bi... Nego što bi tebi gram mozga pronašla koji funkcioniš. Znaš šta? Pa? Upravo si. Evo, predajem se. Pa tako je. Pa tako je. Možeš i da crkneš ako hoćeš, baš me briga. Mene moja intuicija nikad nije prevarila. I šta sad ja da radim? Pa ti kao prvo treba da konstatuješ sam sa sobom. Da si kao tetreb zaljubljen u Adu. Aj, najsad i o tebe nešto... Ajde, gukni, golube, da čujem. A nešto konstruktivno? Zezaj si zvuk. Ej. Ako biste vas dvoje mogli da prestanete malo da lupate, zaista sam zabrinut, a vi se zajebavate sa mnom. Ada se ne javlja, Vukašin se ne javlja, Višnja je uradila to što je uradila. Lično sam čuo Adin krik. Aleksi ne smem da kažem, ubio bi me kad bi saznao gde sam bio. Luku ne smem da zovem, onu Lilu mi ne pada na pamet da zovem. I na sve to, vas dvoje se sprdate sa mnom, pa koji vam je đavo, da ne kažem nešto gore. Dobro, Ivan. Ako si nam rekao, neka si ti to izbacio sve iz sebe. To tako treba. Brate, sve je u redu. Ako ja ovo ne razrešim, nema ko drugi. Realno. Pa gde si ti, Ivane? A? Zašto nisi na poslu, ceo dan te tražim? Malo pticu trkačicu. Ali ti ta peruška na glavi od kokoške ili sopstvene proizvodnje? A sa kog dela tela si očerupala da ne gledam u tom pravcu? Šta se dešava sa Adom, a? Ajde, govori mi lepo sve što znaš, ajde. Šta se desilo? Pa vidiš, Ivane, sigurno se nešto dešava. Zovem je, neće da mi se javi. Znaš, to znači da se sigurno nešto dešava. Ja sam bila i do kuće, niko mi nije otvorio. Ona kuća prazna kao grad duhova.
Tamo žive duše nema. Otišla sam u firmu. U firmi uđem u kancelariju kod Luke, Luka mi izmaršira iz kancelarije. To vidim da čovek nešto krije od mene. Tačno vidim. Onog Aleksu njega nisam izvala, pa on je i tako bivši sin. A ona Sofija, manekentina ona ludača, da se nije ni pojavljivala u firmi, šta? Ja kad bi se ona pojavila, pa ja bi videla odmah na tom njenom licu, videla bi kakom se sada zluta kornjača raduje. Lilu, tu babetinu, pa nju neću ni da zovem, šta? Pa nemam ja kontakte staračkih domova. A u Kašina sam tražila, ceo grad sam obišla, nikoga nigde nije video. I sad sam došla ovde i vidim tebe sediš tako, ukipio se kao onaj spomenik na Kalemegdanu i ćutiš, a? To znači da vi svi ovde nešto od mene krijete, jel' tako? Pa tako je, naravno da je tako, jel' tako? Slušaj, ako mi se do sutra ne bude javila, ja ću odmah da angažujem i policiju i da obavesti medije. Ipak je Ada moja najbolja prijateljica, šta god ko ovde misli o tome. Jesi ti živa? Molim? Pa mislim, ja da si izgovorila sve ovo u cugu, ja bi se ugušila na mrtvoj. Mislim, zato pitam. Šta radi ovaj ovde? Ja sam ga zvao. Ti si ga zvao. Šta imaš ti njega da zoveš, bre? Voliš li ti svoju majku? Voliš li ti? Kako je to pitanje? To je jedino pitanje koje mogu sada da ti postavim. Naravno da je volim. Onda sedi ovde da razgovaram kao ljudi. Znači, rekao si mu? Jesam. A šta je sa ovom pričom da niko ne sme da zna? Pa vidi, on nije niko. Nego šta je? Isto koji ti. On je isto što... On Adi nije ništa. On je njoj lek. Isto kao i ti. Što si došla. El, nikom nisi rekla da sam te zvala? Nisam nikom, ali... Čemu tate novi tu si? Šta ćete da pijete? Ti, beba. Teđena. Slušaj, ja hoću s tobom da pričam kao žena sa ženom. Kako to misliš? Pa ja sve znam. I hoću ovo da ti olakšam. Kako znaš? Kako znam, naravno da znam. A ti si sad trudna i ne želim da se stresiraš. Jelena, odakle znaš? Pa on mi je rekao. Ali on ne zna. Kako on ne zna? Kako ne zna da te voli? Molim? Slušaj, ja sam to shvatila, on mi je pokazao svojim ponašanjem. Pa on je dušio zaljubljen u tebe. Sada si zabola ko neko tele, pa pričamo o strahinji. I svi znaju koliko te obožava, samo ti ne. Hvala. Zato sam ja raskinula sa njim da se ti ne traumiraš. A i da znaš, meni nije stalo do njega. To je bilo onako više bez veze, onako površinski. Površinski? Pa da. Znaš, ja sam pala na onu pesmu što mi je napisao, a posle mi nije ni jedno slovo sastavio. Na pesmu? Slušaj. Ja kad sam došla sebi, ja sam shvatila da ja nema šta da tražim s njim. I onda sam raskinula. E sad, taj šamar što sam olupila, to je bilo više onako pedagoški. Šamar? Da. Pa preventivno. Pa mora da nauči da ne može devojku tako da zavlači. A i uradila sam to i zbog tebe, da ti ne moraš posle da ga lemaš. Ja. Ja tebi njega mirne duše predajem. Ne, nemaš te ti sad da se premišljaš zbog mene. Ti si trudna sa onim nekim likom sa faksa i ja te ništa ne pitam. I jako me zanima i koji šta je. Da je meni nada to malo čudno.
Ti se uvek žalila kako su na tvom fakultetu gejevi i neke ribe. Si se ti sa gejem dogovorila da ti napravi dete? Ajde, bre. Pa dobro, ništa ja debeljko neću reći. Dobro, je li to sve? Ja sam tebi štafetu predala. I ti s njom radiš šta god hoćeš. Možeš da trčiš sa njom, možeš da je baciš u smeće. Ali da znaš da između meni i Strahinje nema ništa. Ajde, moram sad da trčim da kupim mami neke makarone na akciji. Svesna šta radiš? Šta radim? Pomažem Kevi, to problem je? Naravno da nije problem, ko ti brani da je pomažeš? Ali šta jebeni Aleksa radi ovde? Pa jebeni Aleksa pomaže Kevi. Ne prija ni meni takva je situacija. A šta ti misliš da je on slučajno ovde? Pa nije Sofija slučajno, zvao ga je Vukaši. Pa o tome ti i govorim. Šta misliš zašto ga je zvao? Pa, ti čuješ šta ja pričam? Znači, nervozan sam, nemoj da me jašiš. S mesta prekini ovo ludilo. Alo bre, ne urlaj. Znači, dole niko ne zna da sam ti rekao. I šta zaključuješ iz toga što oni ne žele da ja znam? Ne, stvarno ne zaključujem ništa. Šta hoćeš ti od mene? Hoću da te upozorim na klopku koju su ti spremili. Na klopku? Da. Spremili mi klopku. Jebote, molim te, ja te molim, prestani s teorijama zavere, poludeću bre više. Gospodine Luka, hitno siđite, molim vas, zovu vas. Prokleti jebeni idiot. Matija, kunem ti se, noćas ću ga ubiti. Eno ga dole s Aleksom u njenoj sobi. Hajde, reci mi, da li je on najveći imbecil za koga si ikada čuo? Pa kako si mogla to da dozvoliš? Kako sam ja mogla da dozvolim? Pa si ti normalan? Pa da li mene u ovoj kući iko pita za bilo kakvu dozvolu? To mora odmah da se prekine. Da, naravno, naravno. Evo sad ću da uletim u kretinkinu sobu opasana eksplozivom i detoniraću se. Lepo svi da odletim u vazduh, a? A eto, i rešen problem. E, aj ne lupetaj gluposti. Ja s tobom ozbiljno pričam, ti me ovde zajebavaš. Ko te zajebava? Ne znam samo kako da rešim ovaj cirkus. Koliko će onda ostane dole? Kako ja to mogu da znam? Ali to nije ono najgore. Pa šta ima gore od dva kretena sa mamicom u istoj sobi, makar ona bila i skroz luda? Pa vidiš, nisam sigurna da će i dalje biti luda. Šta pričaš, bre? Lepo, večeras nije popila čaj. Ako najkasnije do ujutru ne popije, dejstvo će prestati. A to ne smem nikako da dozvolim. Pa idi, šta čekaš? Tebe čekam da joj ti skuvaš. Pored onog pitbula Vukašina što non stop čuči u kuhinji. A kad joj skuvaš, e pa ti onda lepo odnesi svojoj ljubljenoj tetkici i nalije istim pred obojicom onih njenih kretena. A kad sve to budeš uradio... E, onda me pozovi i ja ću ti ispuniti svaku želju koju poželiš. Morončino! Ej, šta ti se desilo, kaži mi? Teško mi je. Mnogo mi je teško. Sad će komarac da te zagrli pa da poletimo zajedno. Da izbodemo onoga ko te iznervirao. Razvalit ćemo ga. Ma daj bre, šta ti je? Ozbiljno ti pričam. Ja sam ozbiljen. Onaj ko te dirao bit će mrtav. Kod mene to tako funkcioniše. Život me iznervirao. Život me iznervirao. Onda će život da bude mrtav. Ej. Nepravda me iznervirala. Znači nešto ozbiljno, a? Zašto mora nekome da se dešava nešto loše kad taj neko nije to zaslužio? Zašto? Kaži mi o kome je reč da bi mogao da ti pomognem. Nebitno. Ne bih rekao da je nebitno. Desilo se nešto loše. Nekome do koga mi je jako stalo. Ej, pa čekaj, pa meni se ništa nije desilo, ej. O, Bože. Kako lupetaš, ozbiljno ti govorim. Dobro, teo sam malo da te razveseli. Nisi uspeo da me razveseliš. Molim te, nemoj tako da se žališ sa mnom. Ćuti malo. Ćuti, molim te. Potreban mi je neko s kim mogu da ćutim.
Kažu da je to definicija ljubavi, znaš. Mama, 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 vidi, vidi, mama, moje kuce. Imam kuce, moje lepe kuce. Dobila sam ih za rođendan jer sam bila mnogo dobra devojčica. Moje lepe kuce. E, mama, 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 a šta misliš kako se zovu moje kuce? Nisam im još dala imena. Moraju da to budu neka mnogo dobra imena, jer oni su mnogo dobri kuce. I oni mene čuvaju. Oni mene štite od zlih ljudi, mama. Oni mene čuvaju. Idemo, kuce, letimo, letimo! Moje kuce i ja, mama, vidi nas. I letimo, letimo, mama. Moje kuce i ja, ja sam sretna. Ko te iznervirao? Je li ta osoba živa? Nije živa. A ja sam kriva zbog toga, razumeš li? Ja sam kriva! Hvala ti. Nema potreba, mi se zahvaljuješ. Ona je moja... moja briga. Ćao. A čekaj, jel se samo meni čini ili ovde miriše neko cveće? Kako cveće? Miriše ovaj pasu sa rebacima. Pa miriše. Šta se domuđavate vas dvoje? Što? Gospođa Ada pije samo ovaj čaj. Znači, samo ovaj čaj. Kako da je bitno da li je ovaj ili onaj čaj ko čaj? Ona insistira da bude samo taj čaj. Rešeno na duže staze. Čuvaj Luku u kući dok ne dođem, a kada dođem, reći ću mu kako Aleksa i Mila šire glas po firmi, da mu je Keva poludela. Još ću da dodam da su se zadovoljno smeškali. Koji si ti monstru? Gde je Ivan? U klozetu. Bio je u pravu. Zašto? Sluškinja je ubila Adu. A komarac će sve to da zataška. Šta pričaš, bre? Mislim da si ti jedina i koja može da me pomogne. A meni uvek najteži zadaci, jel? Pa, otprilike. Ne moraš ništa više da mi pričaš, okej? Treba da misliš sa mnom. I treba da ti bude ona najbitnija. I ne smeš da dozvoliš da to iskoriste Vukašin i Aleksa. A kako će iskoristiti? Da ubace njega umesto tebe. Kako bre da ga ubace? Onako kako su planirali. Čula sam ih.